danas ova skupština, sa svim ovim pogrdnim rečima i ovakvim ponašanjem, a tiče se opozicije, ja predlažem, dragi moji odbornici, da se na sledećoj skupštini ovde dovede psihijatar koji će pre početka ove skupštine da svakog odbornika psihički i psihološki odredi da li je sposoban da prisustvuje ovoj skupštini. Ko javlja za reč, stavljam na glasanje predlog gospođe Ljiljane Sretenović, predlog da se pred svaku skupštinu angažuje psihijatar. Ko je za? Ajmo, koliko je glasova za? 21. Konstatujem da je ovaj predlog usvojen. Dopuna dnevnog reda nije mogla da bude usvojena iz prostog razloga, što je glasalo 21 za, a u sali je bilo 44 odbornika. Treba ne apsolutna, nego prosta većina. Sad ima 35, 9 izašlo, to je 44, 8 izašlo, 43. I u tom kontekstu mora da vodite računa da konstatujete činjenično stanje u sali prilikom glasanja. Da je bio, da li je bila potrebna ili dovoljna većina, ja to smatram i kao predsednik Skupštine, ne pada mi na pamet da ovde angažujem psihijatra. Prema tome, apsolutno je nebitno i da je prihvaćena ta odluka, sebi ću da uzmem na odgovornost i pravo da na sledeću ili predsledeću sednicu ne pozivam psihijatra, jer to je definitivno čista glupost